Яко, ты добежишь форму. И поздравляю, ты добежишь мой видео. Как что видите, я возьму вас и ратинская кола. Я вам не забью эту формулу прелепу, але не еще за меня, да. Nekým sudom. Hlavnom bačte subscribe i like na njega. Na njegov kanal. A ja vam mogu da provozim formu. Izlazi iz kola. Što da izlazi? To su moja kola. Evo izaš. Jes tvoje kolo? Jes tvoje kolo? Ko će i vozat? Ljudi, dao mi je Švejek ovu prelijepu formulu. Za ona kola. Zato što... Ljudi moji, opalite svi like i subscribe na oba kanala. Sve si... Ja ću uskoro i meni dobit formulu pa ćemo vidjeti čija je bolja kateropuči. Ovdje je kod Leona da mu... Da, sad će ljudi svi slati trade, ali neće ni za šta davati formulu. Nemoj pre, ako da, ako daš i zapiću, ako kaže neko tamo sam ljudi, tamo sam... Negdje ne mogu doći. Ne. Na šta ću ti urat? Pa nećeš da vesiš. Jo, evo, onda da ih poliram. Matri... Ljudi, ja vam mislim kada se napuži formula da ide 500 na sat. A ja je sada probao i išlo je 500 na sat bez ikakvog buženja. Tako da ljudi, ovaj malo pjan. Nisam pijan, nego, ljudi maj, ja mogu lagano opet uzeti još jednu formulu. Nemojte mene, onako, ako hoćeš dvije formule, mogu ti nabaviti, ali imam ja ovaj, čovjeka. Ja prolazim pored ovoga sa nekim žipčinom BMW-a, znaš, a znaš što on, sad stao i gleda u mene. Aha, mi smo glavne sferi. Ovaj žip, onaj, bijeli. BMW. BMW ova. Je ti šalje tri? Ne, ali 100% će slat. A mi smo glavne sferi. Ej, vidi sad ovo. Slušaj ovo. Ko se trade za formulu? Neću prihvatat nikom, nek da i malo zezam. Ko će trade za formulu? Znat će svi. Ali ja ću odbijat. A znaš šta, Srđan? A ovaj vojnik. Kad budeš odustao i hoćeš da obrišeš ovu igricu, samo meni daj formulu. Aj, uđi u pustinju. Evo me. Saškaj. Evo me. Pa idemo zajedno da vidimo šta radiš. Uuu, ovo je mašina. Aj, polako da vidim. Jedan klik idem 100 na sat. Pa kad imaš ful, šta odiš? A znaš kako ovo dug put sad znam? Jovane, sačekaj. A sačekaj. Aj. Ajmo. Aj. Ma nemoj, ajmoj. A idem polako, samo 200 na sat. Ali stvarno, ako hoćeš da imaš šivricu, meni daj formu. Jer ipak ljudi, ja sam ju uzeo na jedan glup način, onaj smart sam, znači, prodao. Ja se zabiju. Aj pokušaj da me brediš. A ne mogu, stvarno, sam se zabijam ovdje na krivinama. Pa to je nešto, abes, nešto smenja ovaj čar. Ja sam u gradu ovdje, neću ja i dalje. Jer... Ljudi, ovdje je u desert. Ali ljudi, ja sada leftati game. I leftaću game, prvo ću malo da uređujem formulu na svoj način. On je farbao formulu gara na svoj način. Znaš koja je bila boja? Znaš koja je bila boja? Rozna. Ja zamalo formulu da izbršem sa svoje liste, da ju uklonim. Joj. Alo, prije. A nemoj da se zezaš sa tim stvarima, prije. Nemoj, 9,5 eura neću. 9,5 eura, to i po ti znaš šta znaš. A hvala za ova kola, jer... Ja sam izgubio na glup način. O,
pa. Pa gdje kad sam prodao za neko tamo BMW, a uzao za smrtiće i prodao za pol. Jovane, ti kad vidiš ove gume, jova, bezvezne gume, pa ti se zapadne sa noge. A čekaj, u ovoga se sra... ovih se kola ne mogu mi je gume. Ne mogu. Ne mogu ništa. Ja ovdje ona ne može ništa, ma samo boju i ono. A ovdje što stavim na nju? Evo ga, t. Znaš šta hoću? T, šta? Vidjet ćeš. T, tigar. A ja se... Odo ja ljudi moji da pokušam da uzmem iz sebe form. A te daj, neće! Pa neće ništa da se stavlja, ne možeš ni novi motor da stavlja. Evo ga, oće, oće, oće. Odo ljudi moji da uzmem novu formulu za sebe. Ko ima formulu? Ja. Pa to je moja formula. Opa! Ja još uvijek ne verujem da sam je dobio. Ja još uvijek ne verujem. Pa šta? Ljudi će misliti da smo ih iskoristili nečiju karticu veku, ali nisu. Ljudi, ja nemam ničije kartice. Ali ozbiljno, ozbiljno ja. Ljudi. Ja živim bez kartica. Ja živim bez... A Jovanova tetka u fazonu što živi u Kanadi, to je druga priča. A? Aha. Da, to je druga priča. Aha, a ćeš trkicu, okej, okej. Jovane, ajde ja tebi dam, ti imaš li gol dvojku? Ne, e, može gol dvojku da trkiš. E. A znaš šta, ja, koja se... Pa što sam se napačio za tu formu, nemoj, prešao sam 33 ove levela, gle brže ove, ljudi... Aj uđi da mi, aj uđi u neki da mi daš gol dvojku. Ne imam gol dvojku, a ja tebi stio da dam, dao sam je tvoj, formulu cvaj. Ne, gol svaj sam dao, draj, jel, svaj, ja, golf svaj sam dao za onoga, kak se zove, BMW? Sve. Vraćaj formu, vraćaj. Jovane, vidjet ćeš. Ali kad dođeš, se slobodno vraćaj. Normalno ću ti dati formulu za to što... 9 dolara je ljudi, nema ti ponašao. Niste ni vidjeli. Ali, kad hoćeš da izmišljaš šilicu, samo mene pozoveš i daj. Odo ja do Leona u desert da ga oderim. 500 nosat ja odim. Ajde, goodbye. Čekaj da uđemo zajedno. Meni ne treba ono N. Ja sam ono 100 nosat, 200 nosat, 300 nosat, 400 nosat, 500, 600. Šta da niš? Joj, svi junaci. Ja sam junac, jer sam ti donio tu formulu. Da, ljudi, znate, on mi je kupio formulu. Nisam. Znam da. Da, mi svičam priču. Ja sam onako, ležerno, uzeo svog smrtića i otišao u desert. I sad ja odem onako na poru. Daleko sam, ne mogu da dođem, aj pošalji 3. I ja odem daleko. I kad ja pošaljem, ko će ovaj Lambo, ko će Lambo Urus za nešto tamo. Mm-hmm. Ko će Lambo Urus, kao ja imam Urusa. Ovaj kaže, jedan napiše, hoću ja, i pošalje mi 3 za formu. Ovo je za koja kola ima. On mi pošalje 3 za formu
Ja prihvatim i ona izlazi iz gima da mi ništa ne napiše. I onda, vidite, forma. Dobog, da ja idem prek 500 sad skoro. Ama ja se plašim da se ne srokam negdje. Jel ti viš crvenu tašku koja se kreće? Da. Kapuzin, eto sam ja. Joj. A kako mrzim kad me spuna kod Leona, ali uvijek me spuna tam gdje ne treba. Jovane, ti imaš da se... Jel ti izdiš isto kapustin? Ne. Pa gdje si? Evo idem sad, prelazim ovu carinu granicu. Tek tu na mostu, ja završavam ja. Carinu. Ko ti imaš formu, od moje? E, nije više prigovaranja. Predali smo dokumente, registracija, sve. A sad je na meni prevedeno sve. Pa ja, a ti, ako nećeš formulu, slobodno daj me. Mislim, ja se neće žaliti jer sam ja dobio. Ako izbrišeš igrecu i ne daš mi formulu. Ja tebe nisam ni teo da javim. Ko sme trku, evo ja sam. Aaaa, ali nema dostajanja. Nema, eto me na autoputu sam. Joj, ja tebi mogu prije doći tam. A gdje su ovi otišli? Ja mislim da sam ja u startu malo brže, ali ti kad onako skupiš snage, onda poletiš. Uglavnom, ja, ali ja izvao hita, evo. Malo zadrži sekundu, ja već idem 100 na sat. Ja idem 300. Ja prelazim carinu zadnju. A vidim ti plava kala. Joj, ovo će biti ljudi jezivo. Ajde u first personu da idem. Ali prvo moraš vidjeti moju formu, kako sam je uredio. 10.000. Bog, da kako izgleda first person? Aj, pošen. Aj ti. Ček. Joj. O majko, nema šta je. Dok sad, joj. Jovane, da ti nađeš... Koliko ti ubrzavaš po sekundi? Kako? Koliko ti ubrzavaš po sekundi? Piše ti ispod ono KM. Aha. 100 za 4 sekunde. Ja 0.73. Aj mi samo pošalji to. Aj na 402. Aj. Saška, neće sad 402, ali ozbiljno. O, ću ja odlete. Šta prekini trku? Ja se vratim negdje. Ja se vratim u grad. Pa ja sam u grad. Ja da krenim, ono, piše player cancelled race. Ti si prekinu trku. Pa prekinula sam zato što sam letio negdje. Pa nisi trebao prekinuti. Evo me, kod tebe. A cijeli moj furbu prvo. Saša kada? Pa dođi, vamo. Aj na 402. Vidiš, ja sam u startu brži, ali ti mene pretekneš neka. Ili ne? Ili ne? Goodbye. Šta će radit? Nisi prekina trk. Nisam pobjedio se. Nisi pobjedio. Ja sam. Još uvijek trka traje. Nije, išli smo na 400. Na 160 trka se završava. Pa ja, ali mi smo ovdje završili i meni je pisalo da sam prvi.
Meni sam pišec. Pa ti si, jesi... Ja ti imate nakao. Ljudi, vidite... Ne! Joj, jesam te odru. Što si mi odru, ja sam pobjeda. Nisi! Jel te biš oduzelo novca? Nije. Pa ni meni. Ali što smo na 402? Gde ponovno, gde ponovno? Moramo ponovno, definitivno. Moram da popravim auto, čekaj. Pa i ja moram popraviti. Pošto ovo stvarno nije fair. Ljude, ovo stvarno nije fair. Ali dobro, koliko sam? Da cipam goriva i da ga popravim. Dobro, ljudi. Kao što vidite, ovo je lepota od kola. Dobro, ljudi. To je to za ovaj video. Za odavlje formule. Bacite like, subscribe. Kako da se na matiče? Ja, to je za ga videa. Ćao.